Želja Nebele Farkaš, učenica iz Čantavira, je da upiše Politehničku školu. Na manifestaciju pod nazivom Dan otvorenih vrata došla je kako bi u susretu sa radionicima i đacima ove škole donela odluku na koji smjer da konkuriše. Njom da ipa išli sam ta i pitu sok i jedaka. Nem tudom, miért néztem ki magam, szerintem azért, mert nagyon szimpatikusnak tűnik mind a két iskola, és azt mind a két szak is, és szak legjobban. Mit mondjak még róla? Legjobban a nyomdaipar, és ezek a plakátoknak az eltervezés tetszik, legjobb meg az újságírás. Budući srednjoškolci bili su u prilici da u razgovoru sa profesorima škole saznaju detaljnije informacije o uslovima i potrebnim kvalifikacijama za upis u prvi razred, kao i o mogućnostima koje po završetku školovanja pruža diploma Politehničke škole. Istovremeno, budući đaci ove škole obišli su učionice, radionice i novootvorenu biblioteku koja predstavlja delo učenika škole. Da objasnim učenicima je to šta će oni moći da rade kada završe taj obrazovni profil, koja su to znanja koje će oni ovde steći, koje su to veštine koje imat će se oni ovde obučiti, šta će oni sa svojim znanjem i veštinama imati kada završe ovu školu. To je ono što je nama bitno i nama važno, taj plan i program upisa da ih objasnimo i otprilike da im još jednom pomognemo da se oni sa svojih 14 godina tim mališani oporadile šta će jednog dana u svom životu raditi. Nije to jednostavna stvar. Politehnička škola pruža obrazovanje u tri oblasti, u oblasti geodezije i građevinarstva, šumarstva i obrade drveta kao i grafičarstva. U narednoj školskoj godini za školovanje u trećem i četvrtom stepenu ima 296 slobodnih mesta za upis. Od ukupno 13 odeljenja, 8 će biti na srpskom nastavnom jeziku, 3 na mađarskom, a novinu predstavlja jedno odeljenje na hrvatskom jeziku.